E, Bob, ako se hoću zabaviti, odigrati ovu zakon online igru. Okej, da vidimo kaj je to. Ako se hoćeš još više zabaviti, odigrati ovu još bolju besplatnu igru. Okej, izgleda bolje. Zašto trošiš novce na antivirus? Pa ne, a besplatno ga želim se riješiti reklamu. Pa da, ali ovaj je još bolji i besplatan. Okej. Kak delo? Ma super, sam kje sad još više reklamu. A, pa to ti je mali bug, skini ovaj presteće. Ali zakaj mi ti toliko pomažeš? Zato kaj sam tja Windows OS tehnička podrška. Pa dobro, ali meni ne treba pomoć, ja nisam glup. Ako hoćeš slušati muziku besplatno, skini ovu aplikaciju. Okej, to sam 100 godina tražio, sad konačno mogu slušati. Vidiš, sve želje se ostvaruju. Joj, hvala ti, daj se ugasi to svoje da ja mogu svoju glazbu pustiti. Mene. Eto, sad da. Kaj je ovo sad? Gdje su moji Windowsi? Vrati mi moje Windowse. E, ovo ti je najbolji OS. Windowsi su prošlost. Vrati mi moje Windowse. E, pa baš nisam siguran da je to moguće. Još jedna budala manje.